Novi Pazar uskoro će dobiti klinički centar i to je veoma važno ulaganje u zdravstvo. Poslednjih godina u opštoj bolnici koja se priprema da preraste u veću zdravstvenu ustanovu urađeno je mnogo. Između ostalog u porodilištu koje je u potpunosti renovirano. Tamo je naš Zoran Maksimović. Zorane, dobro jutro. Vidimo li Zorana? Ovo je... Da, sada ćemo vidjeti našeg Zorana. Zorane, ovo je veoma važno jer Novi Pazar je treći grad u Srbiji po broju rođenih beba. Dobro jutro. Evo mene pa mogu da kažem slobodno u najlepšem kutku Novog Pazara, na mestu gde rode najviše sleću kada je Srbija u pitanju, zato što se u ovom porodilištu rađe najveći broj beba u našoj zemlji. I o tome ću ja sada razgovarati sa ljudima koji su vredni ovako od ranih jutarnjih sati, jer boga mi danju i noću uvek ovde ima posla. Doktor Krijel je pored mene. Doktore, imate dosta posla. Upravo, dobar dan. Gledalcima, dobar dan i vama, hvala vam što ste došli. Eto, pa mi, kao najveće porodilište u državi posle kliničkih centara, vrlo smo s tim se ponosimo i dalje držimo taj vrtaj rekord i vrlo smo srećni. Tako da posla ovde ima, dolazam i drage kolege iz dveri kliničkih centara i oni se začude kako izdržavamo s tim dežurstvima, s tim obavezama svojim, ali znate, kad se nešto voli i iz ljubavi se radi, onda je uvek da me pitaju, i svaki me deca pitaju, ovo kažu, opet bi bio akušer. Kažu da je vaš posao najlepši. Pa jeste, jeste. Da je lepše sreća nema i lepote nego kad vidite majku, dete i tatu koji izlaze srećni, zadovoljni i onda je to najveći uspeh za jednog ginekologa, akušera koji zaista nema veći dar. Kad je jedan pomladak krene odavde zadovoljan, ali nosi zdravo dete. Kako su sada uslovi ovde u Novopazarskom porodilištu, s obzirom da ste eto posle kliničkih centara, pa mogu da kažem najveće porodilište po broju rođenih beba? Jeste. Pa da vam kažem, uslovi, sad smo dobili dosta specijalizacija, što je vrlo specijalizanata, tako da je to vrlo važan faktor za ovu budućnost, za ovu omladinu. Inače, mi smo dosta se namučili, što bi rekli, jer je nas jako malo dežuralo ovde. Zaista veliki je broj porođaja. Mi imamo sad, recimo, do marta mjeseca 450 porođaja. Što se tehničkih uslova tiče, i tu se dosta toga radilo u poslednje vreme? Jeste, jeste. Bolnica, odeljenje je renovirano, inače, i uređeno je, kao možete sami videti, sve je do perfekcije za higijenu, inače smo odgovorni što kažu svi, ali pogotovo ja kao načelnik i moja glavna sestra, vi to gledali, ja to uvijek što dođem, uvijek kažem da se to leti, pogledali smo više, da to mora biti sve tako. Ko što vidite, higijena je stvarno vrhunska, ko što je nekada bi rekli, VMA bila, nekada. Sad ovde je jedna divna žena koju ja mnogo volim. Pedijatrijska sestra. Pedijatrijska sestra. Ja sam da ste vi ovde bili kad sam ja rođen. Hvala. Pa nije baš to baš reći, ali jeste tako. Godinama ste ovde i je li ovo najbolji period za Novopazarsku porodilištu? Pa jeste, trenutno imamo najbolje uslove od 84. kako sam ja počela da radim, pa sad su nam uslovi najbolji, imamo dosta lekara više i više sestara, tako da je mnogo lakše raditi nego pre 38 godina. Ove bebe koliko imaju? Jutro su rođene. Ali su baš... Baš jutro. Jutro je rođeno 5 novih beba, od 6 jutro. Znači, na današnji dan će slaviti rođene. Da, da, da. Još neko vaše iskustvo, kako vam je raditi ovde sa decom? Ništa prelepo, samo treba da se voli posao i to je nešto što je najlepše radno mesto. Ali najodgovornije, jel da? Pa, to stoji. Naši pacijenti ne znaju da pozovu kad im nešto treba. Mi moramo sami da vidimo da li im treba nešto. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Doktore, srećan rad i želimo vam što više posla. Hvala, hvala, najljepše druženje, hvala. Dakle, u Novopazarskom porodilištu uvek dosta posla. Mi, naravno, kao što rekoh, lekarima želimo da tako bude i u narednim danima i u budućnosti uopšte.